Govori. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Olena Papuga. Izvolite. Hvala predsedavajući. Svoje pitanje postavljam ministru za rad i boračka pitanja Aleksandru Vulinu. Naime, znamo dobro da se širom Evrope sveta obeležava ovih dana 70. godišnjica od pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. Ministar Vulin i ambasador Ruske federacije Aleksandar Čepurin su u subotu 18.4. bili u Adaševcima na obeležavanju 70. godišnjice od proboja Sremskog fronta. Sve su to tamo lepo rekli, ali pitam ministra Vulina da li on misli da brani tekovine Drugog svetskog rata samo na rečima ili misli da nešto i uradi povodom svega toga što se dešava sa spomenicima koji obeležavaju na nekim mestima već 70 godina tu našu borbu kojom stvarno možemo da se pohvalimo, jer je to jedna tekovina koju ne možemo i ne treba da se sramotimo, nego treba da se s njome hvalimo. Naime, na tom proboju Sremskog fronta je on lepo govorio da ćemo čuvati tekovine Drugog svetskog rata, ali o tome kako se čuvaju tekovine Drugog svetskog rata govori uništavanje spomenika, posebno tu mislim na materijalno uništavanje spomenika. Naime, pokazat ću vam sliku kako je uništen spomenik na Iriškom vencu. Mnogi koji prolaze tuda videli su poslednjih dana kako on izgleda. Materijalna vrednost bakarnog reljefa koji je do sada ukraden je ogromna. Umetnička vrednost je još veća, a njegova istorijska i antifašistička vrednost i simbolika su neprocenjive. Sve bi to trebalo da bude i više nego dovoljen razlog za nadležne službe da konačno otkriju i kazne lopove. Teško je poverovati da je neko mogao lako i neprimećeno da nosi 8 metara dugačak bakarni reljef i da policija tu nije reagovala i da to na kraju krajeva nije videla. Autonomna pokrajina Vojvodina nema nadležnosti da obnavlja te spomenike. Naravno, čuvajući tekovine Vojvođani su ipak svesni šta se dešavalo u Drugom svetskom ratu, koliko smo tu žrtava dali, je spremna i obezbedila je novac da se obnove ti spomenici, ali kažem još jednom da nema nadležnosti. Pitam ministra Vulina da li je on samo na rečima spreman da hvali tekovine Drugog svetskog rata ili misli nešto i da uradi. U takvoj situaciji nije samo spomenik na Iriškom vencu, nego u takvom stanju, da kažem, nikakvom teškom stanju koji je na neki način stvarno ponižavajući za one koji su se borili, je i u Bezdanu i u Sirigu, kažem, i na Iriškom vencu. Još jednom ću da kažem da dve godine između 14. i 17. septembra 2013. godine je ukradena bronzana ploča teška 400 kg. Dalje takođe traje uništavanje i unižavanje spomenika obeležja sloboda na Iriškom vencu. Svo ovo vreme država, znači, nije reagovala, a prve krađe su se desili još 2013. godine. O tome da se tamo ispisuju svakakvi grafiti neću ni da govorim. Ponovo pitam ministra Vulina da li je spreman da reaguje. Vest koju čitamo u svim novinama je da će naša vojska učestvovati na paradi pobednika u Moskvi. Znači, naši vojnici će marširati ispred predsednika Putina, ali pitam se da li neko obilazi te naše spomenike koji su tu pored nas, koji su stvarno uništeni i koji su postali naša sramota. Zahvaljujem.